Gospod hoće da se svaki čovek spase, ali svaki čovek ne želi spasenje na delu. Na rečima svi hoće da se spasu, a na delu odbacuju spasenje. Čime ga odbacuju? Ne grešima, jer su postojali veliki grešnici kao onaj razbojnik, Marija Egipćanka i drugi koji su se pokajali zbog svojih greha i Gospod im je oprostio. Na taj način su i dobili spasenje. Gine pak onaj ko greši, a ne kaje se, no sam sebe opravdava u gresima. To je ono najužasnije, najpogibeljnije. Gospod kaže, ja sam došao da prizovem nepravednike, no grešnike na pokajanje. Šta to znači? Reč Božja kaže da nema pravednoga, nema ni jednoga, svi zajedno nepotrebnima se pokazaše. Svi su grešni i što je čovjek svetiji, tim više grehova vidi kod sebe. Gospod je došao da prizove na pokajanje i da preko pokajanja spasi grešnike, to jest one koji su svesni svojih greha, koji se kaju pred Gospodom i mole za oproštaj. A one koji ili ne vide svoje grehe, ili sami sebe lukavo opravdavaju, takve Gospod odbacuje od sebe. Tako je Gospod odbacio i još na zemlji osudio fariseje koji su sebe smatrali pravednima, pa čak i uzorom za druge. Strašno je takvo stanje. Izbavi Gospode od toga svakoga čoveka. Prepodobni Sisoje Veliki je molio anđele koji su došli po njegovu dušu da se pomole da mu Gospod poda da još poživi radi pokajanja. Prepodobni Pimen Veliki govorio je: verujte, braćo, tamo gde bude Satana, i ja ću biti bačen. A on, Pimen Veliki, vaskrsavao je mrtve. Tako su i svi ugodnici Božiji do same smrti oplakivali svoje grehe kao svoj neotplativi dug pred Bogom. A mi iz samoljublja skrivamo svoje grehe, opravdavamo se, lukavimo, iako jednom nogom već stojimo u grobu. Pogledaj sav svoj život, pokaj se za sve čega si svestan. Moli sa suzama, kao što moli i Sveta crkva, sa velikim poklonima, to jest metanijama, ovako: daruj mi da uvidim svoja pregrešenja. Ako čovjek i ne vidi svoje grehe, to ne znači da ih nema. To samo znači da je čovjek ogrezao ne samo u gresima, nego još i u duhovnom slepilu. A ako nas duhovnik ili uopšte čovjek sa strane optužuje za greh, ne treba da se opravdavamo, nego da molimo Gospoda da nam on otkrije naše grehe i da nam da se pokajemo prije smrti i ovde na zemlji dobijemo oproštaj. Iguman Nikon. Zima susreće proleće, star si me on beše dobre sreće. Ovu susrete davno čekanoga, kroz proroke prorokovanoga. Njega majdan svih nebeskih blaga.
sagleda ko mladenca naga. Njega majdan svih nebeskih blaga. On sagleda ko mladenca naga. Simeon proreče, mom životu spustilo se veče. Ovaj leži da mnoge obori, il da digne, tako duh govori. Starče mu se proročanstvo zbilo, posta Isus mera i merilo. Izbor sreće, mira i radosti, ali nišan svađe i pakosti. Jedne diže, a druge obara. I raj i ad ljudima otvara. Nek svak bira što mu srce veli. U raj s Hristom naše srce želi. Nek svak bira što mu srce veli, u raj s Hristom naše srce želi. Jedne diže, a druge obara, i raj i ad ljudima otvara. Nek svak bira što mu srce veli, u raj s Hristom naše srce želi. Nek svak bira što mu srce veli, u raj s Hristom naše srce želi.